Poštovani gledalci, evo nas ponovo. Javljamo se iz Šapca. Nakon samo 7 dana od biblične ringe Raje, u Šapcu se priprema jedna velika i nova manifestacija. Nova za sam grad, ili ne baš nova. O tome nešto više reći će nam magistarka Tatjana Marković-Topalović, direktorka Centra za stručno usavršavanje. Pa, direktorka, o čemu se radi? Radi se o Evropskoj noći istraživača, koja se večeras obeležava u 250 gradova Srbije, Šabac po treći put, 1.11. istraživačka stanica Petnica. Mi se večeras bavimo vremenom iz više uglova. Vremenom? Kakvim vremenom mi baratamo, Natalija, u ovoj situaciji? Pa ja ću vam ispričati o fizike, malo ću vam reći šta je relativno sudno vreme, malo ću vam pričati o Newtonu i Einsteinu. Znači, sada možemo se spremiti za jedno naučno veče. Da. Vreme je, verice, i za još neke stvari. O kojim ćemo? Dakle, osim naučne večeri, posmatrat ćemo vreme i sa različitih aspekata, sa nivoa umetnosti ili filozofije. Po meni se meni lično najviše dopade. Znači, bit će lepo, šareno, imat ćemo red nauke, a boga mi red društvenih delatnosti. Ognjene, da li je sve spremno za večerašnji live stream? Počinjemo u 6, ako se ne varam. Da, naravno, sve je spremno, svi resursi Centra za stručno usavršavanje u Šapcu su upućeni ka ovoj prezentaciji i naš brzi internet šalje live stream ka Srpskoj televiziji naučnoj. Hvala ti puno. Ognjene, ti si ovde zbog čega? Zato što pre svega ovo volim, a moj omiljeni sat je jedno autorsko delo moje profesorke Sonje Lukić i želim sve da vas pozovem da dođete da vidite i ovaj kao i ostale satove, verujte mi, nećete požaliti. Večeras u 6 sati. Dakle, večeras u 6, kao što je Ognjen najavio, sa nama su Veljko, Natalija, Verica, sama profesorka i još mnogi drugi. Za kraj, zamolio bih našeg snimatelja da vam se odjavi na neobičan način. Dušane, izvoli. Svemu ima vreme. Svemu ima vreme. Iz Srpske naučne, za Srpsku naučnu televiziju, iz Prve varoši Srbije, Marko Rigić.